Gospodine direktore, mi smo želeli da ovde na licu mesta sa vama popričamo. Veoma često se čujemo, pokušavamo da pratimo sve ono što se događa, sve funkcije regionalne deponije i na takav način da pored ostalog delujemo i na naše sugrađane u onom smislu da svest pomeraju napred i da budu vaši, ja bih rekao, direktni saradnici u onom smislu da se zna na koji način se odlaže smeće i svi oni ostali detalji koji, ja bih rekao, već pristižu. Vi ste bili skoro u Nemačkoj, imate nove korake koje ćete preduzimati, ali da krenemo najpre od ovoga, od odlaganja otpada, kako funkcioniše. Vidimo, bili smo pre jedno dva meseca, vidimo da smeće ima sve više. Dakle, kako procenjujete ovaj poslednji period? Jesenji period je inače bio očekivani period ovo za povećane količine otpada iz grada. Mi smo taj otpad uspešno prihvatili, odložili. Vidite da je samo telo deponije prilično dobro uređeno u svakom pogledu. Pre svega, odloženi komunalni otpad je uz primenjene sve tehničke mere zaštite odložen na propisan način, odložen na bezbedan način. Ovde se i dalje svakodnevno prihvataju nove količine. Ovde vidimo, znači, delove koji su prekriveni zemljom, vidimo radna tela, odnosno ćelije deponije gde se odlaže trenutno. To se odmah u narednih par dana zatrpava zemljom. Evo da snimimo, to je ovaj deo. Tako je, ovaj deo je, evo, polako se zatvaraju te ćelije. To je nešto što se, znači, u odnosu na prošlu godinu vidi kao pomak. Ono što moram da kažem, možda vizuelno deluje da je ovde jako puno smeća. Nije ništa značajno, obzirom da je celo ovo telo predviđeno za odlaganje smeća u periodu od 10 godina. Mi smo ovde imali praktično jedan najuži deo gde se video taj rast smeća. Sada kada krenemo ka ovim bočnim ivicama u širinu, tu se neće videti tako brzo taj napredak, odnosno, naravno, ukoliko zadržimo ovaj trend dovoza otpada, to će biti u narednih 10 godina sasvim dovoljno da prihvati ovakve količine smeća koje ovde imamo. Međutim, sa implementacijom svih onih programa koje ste pomenuli, znači tih postrojenja, mašina, tehnologija koje smo videli u Nemačkoj, koje i dalje sagledavamo prezentacijom raznih firmi koje nude takve tehnologije, i jednim sveobuhvatnim, da kažem, projektom koji ćemo tretirati komunalni otpad u potpunosti, mi ćemo trend rasta otpada na samoj rupi daleko smanjiti, zato što ćemo početi komunalni otpad da koristimo u druge svrhe, odnosno u svrhu proizvodnje energije, izvlačit ćemo ove reciklabilne materijale. Vidimo da ovde sada ima i plastičnih flaša, ima i drugih materijala koji se mogu koristiti u ponovnom procesu. Znači, sve te materijale ćemo u vrlo skorom roku početi da izdvajamo, a samim tim smanjit ćemo količine. Kako će to izgledati praktično? Na platovu iznad ove rupe, da kažem, koji je već uređen, bit će izgrađena jedna privremena, da kažem, hala za privremeno odlaganje smeća, gde će se smeće prilikom dovoza, znači, neće više kamioni dolaziti ovde da ga odlažu. Prva selekcija. Tako je, prvo ide gore na selekciju, kada se iselektuje, kada se izvuku svi reciklabirni materijali. Ostatak koji ima energetsku vrednost bit će pakovan praktično u bale, gde se njegova zapremina smanjuje 6 puta, tako da imamo, recimo, 6 tona jednog otpada koji će se smestiti na zapreminu 1 tona, odnosno u kubikaža je u pitanju, 6 kubika ide u 1 kubik. I ono što je važno, da jedna takva bala koja se napravi menja od 300 do 700 litara lož ulja. Znači, ona ima svoju izuzetnu energetsku vrednost. Takve bale ćemo mi skladirati gore na platovu, ali se nadam da neće biti puno skladištenja, već da ćemo ih plasirati preduzećima koja vrše spaljivanje. E, to me interesuje, šta dalje sa tim? Da.
postoje firme u Srbiji, postoje postrojenja u Srbiji koja se bave spaljivanjem tog otpada, imaju sve propisane dozvole, sve tehnologije koje su potrebne za spaljivanje takvog otpada, za proizvodnju energije iz takvog otpada. Mi ćemo tim firmama ponuditi tržište široko, da kažem, još uvek niko ne radi prikupljanje takve i pripremu takve vrste otpada, znači da bi njima ponudio to, tako da upravo u tom cilju mi se trudimo da budemo prvi u Srbiji koji će zauzeti svoje mesto na tržištu, ponudit ćemo te bale, kakvu god cenu da izvučemo, a izvući ćemo dobru cenu za sve to, da bi imali rentabilan proces pakovanja tog otpada. Ekonomski efekat će biti vrlo brzo osetljiv, sagledan i nadam se da ni u tom trenutku nećemo stati sa razvojem upravljanja komunalnim otpadom, već ići dalje u izgradnju jedne kompostane gde ćemo proizvoditi kompost, ali o tom potom, mislim, koraci su jako važni. Sada je ono gde se lomi praktično ceo ovaj sistem i nadam se da će našom pravilnom prezentacijom svim skupštinama i usvajanjem od strane skupština, odnosno davanjem saglasnosti građana na sve ovo što planiramo da radimo, da ćemo ući u realizaciju svih ovih projekata. Dakle, kada je tamo pre nekoliko godina rečeno da će se raditi regionalna deponija, narodu to nije otprilike bilo jasno. Pa smo onda razumeli da će tu ekološki pristup biti veoma značajan. Sada razumemo ono što je u stvari suština na zapadu, a to je da se otpad komercijalizuje, odnosno da od otpada ima finansijskog efekta, osim ovog ekološkog. Vi ste korak po korak približavate se svemu tome. Videli smo na zapadu da samo... Tamo se ništa ne baca. Sama naša regionalna deponija izgleda, kad mora da kažem, božanstveno u odnosu i na one stvari koje smo videli tamo kod njih, ali smo kod njih videli taj korak dalje, upravljanje otpadom, to gde trebamo mi da idemo. Što je najznačajnije u celoj priči. Tako je, upravo proizvodnja energije, nema bacanja, sve ovo ima neku svoju upotrebnu vrednost. Mi u ovom trenutku dobijamo neku nadoknadu za odlaganje svega ovoga da bi mogli da servisiramo ove mašine koje vidite, da bi radnici koji se bave time mogli da se servisiraju, ali mi moramo pronaći načina da dodatno zarađujemo, da ova deponija ide u pravcu privrede, a ne samo u pravcu usluga, i to je ono što je imperativ za nas u svakom trenutku i u svakom pogledu. Ja mislim da mi imamo izuzetnu saradnju pre svega sa opštinskim organima sve četiri skupštine regiona i da oni i tekako razumeju ove naše napore i da podržavaju, a to će se, nadam se, uskoro pretočiti u realizaciju budućih projekta. E, kada će se to, kada bi trebalo, vi ste bili u Nemačkoj, već ste tamo gledali te mašine, polako gledate da to bude najpovoljnije, kada bi taj deo zaživeo? Ja se nadam da ću uspeti da do kraja godine sa prezentacijom novog plana poslovanja za sledeću godinu sve ovo što sada govorim vam u kameru pretočiti u jednu nameru kroz taj plan poslovanja za sledeću godinu, da će odobravanjem tog plana poslovanja od strane skupština dati praktično zeleno svetlo i za izgradnju takvih postrojenja. To su postrojenja koja ne koštaju malo, to moramo da budemo svesni, ali to su ulaganja koja se vrlo brzo vraćaju. Tražite izvore finansiranja? Izvore finansiranja ćemo tražiti u svakom slučaju. Sada su nam pristupni svi oni fondovi Evropske unije koji i tekako podržavaju ovakve razvoje i naravno aplicirat ćemo kod svih njih uz sve ostale aktivnosti koje trenutno radimo. To je konkurisali smo kod programa Exchange 4 koji je implementacija onog plana. On je jako važan da mi i dalje shvatimo svo ovo upravljanje otpadom bit će uzaludno ako ne uspemo da građane, odnosno sve građana podignemo na takav nivo da shvatimo da primarna selekcija koja se radi u kući, u domaćinstvu je daleko važnija nego sve ovo što mi nadalje radimo i to će biti, da kažem, ona odskočna daska za uvođenje i svih ostalih programa koje najavljamo. To je moje drugo pitanje. Exchange, vi i Niš radite, u kojoj ste fazi, kada bi to krenulo? Exchange je predat, preliminarna ocena je dobivena pozitivna,
predali smo konkretan projekat, očekujemo da do kraja godine se donese ona rang lista za opštine koje su dobile sredstva, nadam se da ćemo biti u pozitivi, znači da ćemo jednostavno biti na toj pozitivnoj listi opština koje su dobile sredstva i to što mora biti realizovano, jasno je da mora biti realizovano u roku od godinu dana, odnosno da u toku 2014. taj program mora biti sproveden do kraja. Najvažniji segment tog projekta je upravo implementacija komunikacionog plana ka građanima, odnosno podizanje svesti i učenje da kod kuće razdvajanje otpada predstavlja suštinu upravljanja otpadom i to je nešto gde, na što ćemo mi u svakom slučaju stavljati akcenat u buduće i kroz ovakve projekte i kroz sve ostale naše aktivnosti na deponiji, da bismo sve ove prateće programe koje najavljujemo i uvođenje novih tehnologija imali kao jednu zaokruženu celinu i kao logičan sledored stvari, ali znači, ponavljam, građanima razdvajanje kod kuće biće primarno i osnovno za sve nas. I na kraju najosjetljivije pitanje, kada je pre neki dan Boban Tolić gostao kod nas, on je rekao da oni za sada komunalac servisira svoje obaveze prema vama. Mene interesuje kakva je tu kompletna situacija, koliko mesečno doprema ovde i naravno kako ispunjavaju svoje obaveze ostale opštine. Vi ste sad uključili i Vlasotince. Ono što je važno da se kaže u ovom trenutku, Pirot prednjači u svakom pogledu, pre svega u količinama koje se dovoze ovde. Moram da kažem, evo konkretno, da Pirot na mesečnom nivou pravi račune od recimo 2,5 miliona dinara, znači 15-dnevno se kreće i do 1,5 miliona, komunalac Pirot to servisira redovno, inače mi ne bismo mogli da održavamo ceo ovaj sistem da toga nije. Dimitrovgrad je značajno povećao svoje količine otpada i koje su recimo? Trenutno ne bi mogao da vam kažem, ali se nalaze na ostvarenju od 96% za prethodni mesec, znači od projektovane količine. Oni otprilike dovoze 14 tona dnevno otpada u petodnevnoj nedelji. Kako izmiruju obaveze? U razgovoru sa rukovodstvom dobili smo uveravanja, ono što su oni i uradili, znači nije bilo samo pukih obećanja, predsednik opštine je obećao i to u prethodnim nedeljama smo i videli, oni izmiruju po dva računa koja su radili ranije, rekli smo da je jedno vreme bilo problema oko naplate, međutim sa njihovom konsolidacijom sada imamo situaciju da redovno izmiruju svoje račune, uz jednu tendenciju sustizanja svega onoga što su preskočili, tako da su oni vrlo blizu, da kažem, jednom normalnom stanju. Bela Palanka imala problem u blokadi sa računom, dotad je bila možda i najrevnosnija u plaćanju svojih računa. Sada, od pre neki dan, imamo takođe najavu predsednika opštine da će servisiranje svih tih računa biti i dalje normalno, jedan normalan dovoz se vratio od strane Bele Palanke i da će takođe i plaćanje tih računa biti uvedeno Babušnica. Babušnica, sa njima smo imali problema, imali smo najave i obećanja od strane rukovodstva da će svi ti dugovi biti servisirani, oni do skoro 10 meseci nisu platili ni jedan račun od početka godine. Ukupna dugovanja Babušnice su negde 1 milion dinara, što znači ne predstavlja otprilike ni 15-dnevni dovoz Pirota. Međutim, ne radi se tu samo o iznosu ili o količini, već o nekim principima. Ono što smo mi više puta molili, razgovarali i tako dalje, predočavali njima teškoće koje imamo u poslovanju upravo zbog neizmirevanja ovakvih obaveza. Pre neki dan je Babušnica uplatila prvi svoj transfer, izvršila ka deponiji u iznosu od 200.000 dinara, međutim to nije ni približno onome što su stvorili kao svoje obaveze, tako da Babušnica privremeno ne deponuje otpad na Pirotskoj deponiji do izmirenja svojih obaveza. Ja se nadam da je to samo stvar tehničke prirode i da će samo rukovodstvo opštine naći vrlo brzo načina da sve to i servisira i da naravno nastavimo jednu dobru saradnju koju smo od početka godine imali. Šta rade Vlasotinčani? Vlasotinčani čekaju
održavanje skupštine u Dimitrovgradu, koja je jedina ostala da da saglasnost na njihovo kako bi oni došli. Mi smo sa njima u komunikaciji, oni uređuju taj svoj sistem dovoza svega da bi to se dovozilo tim abro kontejnerima gde je smanjena zapremina, znači komunalnog otpada, odnosno veće količine će dolaziti možda par puta nedeljno i čekaju potpisivanje ugovora. Ja se nadam da će to već u toku nedelje biti i realizovano. Hvala lepo.